Gospodine Kostiću, evo nas na Malom mostu, krenulo je asfaltiranje, dakle jedan veoma značajan objekat, saobraćeni objekat za Pirot koji će rasteretiti druge saobraćajnice, se završava i ovo je, ja bih rekao, prvi kružni tok u istoriji Pirota. Svakako prvi kružni tok koji radimo u Pirotu, u Srbiji vidimo da ih ima zaista puno i to je komunikacija koja je mnogo bolja u odnosu na semaforsku komunikaciju kod koje imate obavezu da stanete od svetlosnog znaka. Ovde toga nema. Bitno je da se samo poštuje pravilo desne ruke i da onaj ko uđe u kružni tok ima prednost. Tako da u principu nemamo zastoja i ovo će omogućiti da se protok saobraćaja iz industrijske zone do drugog dela grada odvija na mnogo brži i na kvalitetniji način. Naravno, kapitalni objekat, značajan za grad, bilo je puno instalacija za koje zaista nismo znali da postoje. Tu je bila jedna vodovodna cev koja je povezivala industrijsku zonu sa ovim delom grada. Od azbesta je i zaista je bilo nemoguće raditi s njom. Morali smo mnogo veći zahvat da uradimo. Takođe, bilo je podzemnih instalacija vezano za energetske kablove, za telekomunikacione kablove, optičke kablove itd. Sve to moralo sa državnim institucijama da se usaglasi. Na kraju, zaboravit ćemo sve ovo što je na neki način bilo, radilo se, ali ono što je najbitnije jeste da ćemo dobiti jednu modernu saobraćajnicu i da ćemo u mnogome poboljšati i povećati protok saobraćaja od industrijske zone ka delu grada. Ima sad tu još nekih pratećih gradova, koliko će trajati ovo asfaltiranje i šta još treba se uraditi? Ono što je ostalo jeste da se 2000 kvadratnih metara površine prekrije nosećim slojem asfalta u debljini od 10 cm i 5 cm sloj asfalta, habajući sloj, takozvani. Ono što nas čeka to je danas i sutra će biti potpuno završeni radovi na asfaltiranju kolovoza. Gledat ćemo da što pre uradimo obeležavanje saobraćajnih traka, zatravljivanje i ovih zelenih površina i naravno signalizacija saobraćajna, svetlosna i znakovna koja će se postaviti na Malom mostu. Samo još da pomenemo cifre i ko je finansirao. Investitor, odnosno finansijer ovih radova jeste Direkcija za izgradnju opštine Pirot preko opštine Pirot, vrednost radova 35 miliona dinara, a firma koja izvodi ovo je Bau Vesen i naravno imaju podizvođače PZP iz Niša koji doprema asfalt i ugrađuje ga. I još jedan detalj, vi nećete ovde stati, nastavljate dalje, Gazela? Svakako za nas je izazov izgradnja novih objekata, ovo je kapitalni objekat u gradu, imamo ideju za izgradnju još dva kružna toka na teritoriji grada, a vrlo brzo nas očekuje rekonstrukcija mosta Gazela. To su radovi koji su malo skuplji u odnosu na ovo, ali neće biti tolikog zastoja zbog rekonstrukcije, zato što ćemo raditi jednu po drugu kolovoznu traku što se tiče samog nosećeg sloja, a svi ostali radovi koji se tiču ograde, pešačkih staza, rasvete i tako dalje mogu da se odvijaju dok se saobraćaj naravno odvija preko kolovozne konstrukcije i na taj način dobit ćemo mogućnost da i teški teretni saobraćaj povežemo veoma jednostavno sa industrijskom zonom. Ono što je dobro svakako jeste da će, ja bar očekujem da za 2-3 godine kada koridor 10 bude završen i kada bude urađena petlja Pirot zapad, da teški teretni saobraćaj uopšte neće ići kroz grad, nego će direktno sa petlje ići u industrijsku zonu. Hvala lepo i čestitke za ovo. Hvala vam što ste podarili ovo Pirot. Hvala najlepše i ja još jednom želim da se zahvalim najpre sugrađanima koji su imali strpljenja i dočekali ovaj dan, da se zahvalim nadzornom organu iz direkcije koji je svakodnevno bio ovde i naravno izvođačima. Hvala lepo. Hvala vam.